Dobro večer, uporni ljudi. Svaka vam čast, 26. put. Mnogo nerviramo vlast. Jako bi volali da nas ne vide ovde, ali mi ne odustajemo dok njima ne vidimo leđa. 17. decembar je blizu. Ako ste ispratili, juče je bila slava Srpske napredne stranke. Ste videli kakva skromnost? Jeste videli kako požrtvovanje? Niko nema manje od Audija i Mercedesa. Narodu parizer, građanima jeftino, a njima skupo. Zato su se valjda borili. Šta treba da uradi? Šta treba da uradi jedna nova vlada posle 17. decembra? Treba sve kriminalce iz Srpske napredne stranke da pošalje u zatvor. Tako što će doneti zakon o poreklu imovine, zakon o lustraciji, zakon o tužilaštvu i tužilačkoj policiji, pa onda jedan tim nesalomivih da krene redom. Ali ja predlažem da taj red ne krene od naprednjaka. Evo, predlažem da krene prvo od mene i mojih kolega iz opozicije, pa da se utvrdi koliko ko ima u opoziciji, pa onda koliko ko ima tamo kod njih. Pa da vidimo ko se opario u ovih prethodnih 10 ili 12 godina. Mora pre sve da bude pošteno, ili onda nema promene. Videli ste ovih dana da kad odete u Leskovac skuplje nego u Manchesteru, u Osečini skuplje nego u Oslu, a u Milanovcu sad mi kaže jedna prijateljica skuplje nego u Milanu. Hoćete u mesaru, hoćete u trgovinu ili na pijacu. To je zato što se krade na svakom koraku, to je zato što imamo najskuplje gorivo, to je zato što nemamo domaću poljoprivredu, to je zato što je seljak propao. Protiv toga se borimo. Naš zadatak je da posle 17. decembra zaustavimo ovu katastrofalnu inflaciju, da se izborimo za poštene nabavke, da autoputevi koštaju 3 ili 4 puta manje, da se duplo brže grade. Čuli ste skoro koliko koštaju putevi, evo samo ovaj prema mom rodnom gradu košta skuplje nego bilo koji autoput koji je napravljen u Evropi u poslednjih 10 godina. Košta skuplje nego da su ga pravili preko planina i ispod Atlantika. 13 miliona evra po kilometru. Sramota! Zato što taj put košta 13 miliona evra po kilometru, vi morate da plaćate najskuplje cene u Evropi. Evropske cene, a srpske plate, pa ko to može da izdrži? Šta je još zadatak nove vlade nakon izbora 17. Medijski zakoni koji će omogućiti da do građana stigne istina, da bi onda na prvim sledećim izborima sve političke stranke u Srbiji, osim ovih nedostojnih da se bave politikom, mogli da se takmiče za svoje ideje, svoje programe, za svoju politiku. Dragi prijatelji, veliki borci, o tome ćete svi glasati 17. decembra. Hoćemo li kriminalce da oteramo u zatvor? Hoćemo li da zaustavimo inflaciju? Hoćemo li da imamo pošteno informisanje? Ili ćete imati Vučka u upravnom odboru? Ili ćete imati Kumića koji vozi Lamborghini u nadzornom odboru? Ili ćete imati Velju Nevolju koji zajedno sa svim Veljama Nevoljama u zaštitu svih Đuka, Bizona i ostalih upravlja ovom državom i u sledećim godinama? O tome glasate. Čuli smo od predsjednika da još nije stigao da pročita policijski izveštaj o Nenadu Vučkoviću Vučku i da li je taj čovjek zaista bio šef svim kriminalcima u Srbiji. Aleksandre Vučiću, koliko ti treba vremena da pročitaš jedan policijski izveštaj? Pitali smo pre nekoliko dana ovdje u parlamentu ministra Gašića, ko je bre Vučko? Ko je Vučko?
Je to policajac ili kriminalac? Ministar Gašić je gledao u plafon ili u pod ili na stranu, ali nikom od poslanika nije dao odgovor i neće ga dati, zato što oni znaju ko je Vučko i znaju čemu služi. Ko je bre Radojičić da vozi u zolje i da ide da prepreči puteve po Srbiji? Pa ko je otišao u Banjsku, sutra možda stane na Obrenovac, možda stane na Mitrovicu, možda stane u Kruševac. Čemu je razlika? Ko su bre Radojičići? Ko su ti ljudi? Ko ih je naoružao? Protiv čega se mi ovde borimo? Vidjeli ste, ima neki ovde sekretar vlade, neki Novak Nedić. Niko ne zna ko je Novak Nedić, čoveče, ej! On pušta ovog kumića iz zatvora, hapsi automobil umesto vozača, ovi se bahate tu po ulicama. To su sve stvari koje mogu da izvedu veliki broj ljudi na sledeće izbore. I ja u tome vidim šansu prvi put posle 12 godina da u jednom velikom narodnom frontu borbe za normalan život izađe veliki broj ljudi i da pobedimo Srpsku naprednu stranku. Mi smo stvorili ključ i preduslov da se to desi. Pustite bilo kakva istraživanja, pustite bilo kakve kvote, bilo kakve mandate i priče koje će vas trovati sve ove nedelje pred nama. Ovde se niko ne bori da uđe u parlament. Ovde se svi bore da pobedimo Vučića na sledećim izborima. I svi su dali svoju žrtvu. I svi smo napravili zajedno dogovor. I sve vas pozivam u tu borbu da zajedno pobedimo 17. decembra. Uvereni smo da je to moguće. Jedna lista Srbija protiv nasilja. Svi zajedno do pobede. Živeli!